U želji do plemene prostoru kome žive meštani Rogoza podneli su zahtev Savetu mesne zajednice da ulepša kanal u naselju koji je uređen kao zaštit od bujičnih voda i eventualnih poplava. U akciju se uključilo javno preduzeće Komunalac tako što je obezbedilo cvetni rasad. Nakon završetka ovog dela kanala kroz naselja Rogoz, na inicijativu većeg broja meštana, na sastanku Saveta mesne zajednice doneli smo odluku da malo ulepšamo ovaj kanal. I tada smo doneli odluku da postavimo žardinjere. Razgovarali smo sa našim sugrađaninom Bobanom Manićem koji je prihvatio da on izradi o svom trošku da maltene donira izradu žardinjera. Mesna zajednica je obezbedila materijal za izradu ovih žardinjera i u tom prilikom smo takođe obezbedili materijal za izradu česme u Novoj Mali kod Krsa, tamo gde je urađena i česma koju je takođe uradio Boban Manić. Mi smo kod javno-komunalnog preduzeća Komunalac izdejstvovali da komunalno preduzeće pošalje svoje radnike koji su zasadili ove žardinjere i stvarno ulepšali ovaj deo kanala, da bih nakon toga odmah već sledeće noći nesavesni građani, ne kažem da su to možda samo iz Rogoza, možda i nisu, možda prolaznici koji su počeli da čupaju cveće, da obaraju te žardinjere, bacaju vodu i tako. Takvo ponašanje nikome ne služi na čast. Nadamo se da u buduće neće biti takvih izgreda. Voda u kanalu je čista i puna živog sveta. Nažalost, priroda čini svoje, pa je u kanalu sve više rastinja. Savet mesne zajednice trudi se da uz podršku lokalne samouprave održava kanal. Deo posla uređen je kroz javne radove. Mi smo preprošle godine preko javnih radova očistili ovaj deo kanala, a onaj deo gore travnati gde ide u produžetku, to smo okosili. Ove godine preko javnih radova koje finansira lokalna samouprava, mi smo izvršili košenje kanala gore i čišćenje. Okosili smo i sve bujične kanale u naselju Rogoz i Prisjansko naselje. Okosili smo dečje mobilijare i imamo još toliko vremena da kažem da sredimo još par dečjih mobilijara sa ogradama. Meštani Rogoza su se ranije i samoinicijativno organizovali i čistili kanal volonterski. Da bi on u potpunosti bio očišćen, neophodno je uključiti i mehanizaciju. Savet mesne zajednice Rogoz već je tražio pomoć od javnog preduzeća Komunalac. Biće upućen dopis i lokalnoj samoupravi, odnosno štabu za vanredne situacije. Kako je Ćirić istakao, očekuju da dobiju punu podršku lokalne samouprave kako bi kanal u što skorijem roku bio u potpunosti očišćen.